tome, mi hranu smatramo običnom robom, a hrana nije obična roba. Hrana je više od toga. Pa ja mislim da niko ne sme da bude gladan. To mislim. I da imamo, svi malo možemo da odvojimo, da niko ne bude gladan. Sad ovaj ovde u pekar, ja sam se sva naježim uvek kad vidim one njegove džakove, da ono nije dao deci da pojde, odneo tamo ili u Romima ili šta ja znam, nego je spakovao u džakove, prodaje i daju sto. Dešava u narodnu kuhinju u Čačku, uđite samo dođe da vidite šta se to dešava. Imaju bogati, toliko bogati ljudi, hrane su u toj kuhinji. Koji čak ima i francusku penziju, dete. Nosi francusku penziju, radi su nadal. To je to što kod nas nismo mi ušli u taj crž tih siromašnih i bogati. Sve je to financirano, sve je to financirano. Ja sam prošao dosta zemalja Evrope, bio sam skoro 2008. godine sam bio u Nemačkoj. To je tamo regulisano sve državnim budžetom. Zna se budžet za ovo, budžet za ovo i na kraju je bio budžet za to. Da. U Rusiji sam bio. U Rusiji to nije regulisano. I ukoliko bi se organizovala radna akcija sakupljanja hrane i njen transport do onih kojima je najpotrebnija, da li biste učestvovali? Pa mislim da bih učestvovao ako bih znao za tu akciju, znači ako bi ona bila dobro, da kažem, promovisana. Kod nas se baca sve vrste hrane se bacaju, ali pa ne znam, ne bih znao reći baš koja najviše, ali baca se i hleb, baca se u zavisnosti u kom su sloju društvo nalazi. Posebno kod nas u državi stigli smo, što kažu, do dna još smo. Osim hleba, voća, povrća, baca se sigurno ono što je, ne znam, u toku dana pripremljeno za ručak, recimo, pa ne pojede se. Ne verujem da baš sad se to prekuvavaju i sutradan to jedu kad grevaju. A recimo mogla bi da se iskoristi na kraju krajeva ako u komšiluku možda imate nekoga ko nije baš u nekom socijalnom položaju da sebi svaki dan može da pripremi 3 obroka, na jedan sasvim kulturan način možete da mu ponudite ne kao vid socijalne pomoći, nego naprosto ne znam, da ga pozovete na ručak, zašto da ne? Kako ja mislim da ne može. I da nema besplatno hrane, a verujte da bi trebalo. Bar nešto ono što je najosnovnije za život. Ovi što spremaju, recimo te brze hrane, gore ima negde u Ljubiću, blizu onog Kićanove prodavnice, tu je bilo, tu sam zaista se uverila da bacaju. Neće da prodaju po nekoj ceni i onda to ostane i bacaju. Konkretan primer, imao je veliki broj lubenica ovog leta koji nije mogao da se proda zato što naprosto nije zadovoljavao neke estetske standarde. Bila je u pitanju velika količina koju mi nismo mogli niti da pojedemo, kamo još nekome da poklonimo, pa je tu izvršena jedna vrsta razmene sa komšinskim domaćinstvom, gde su oni te lubenice iskoristili da prehrane životinje koje imaju, a u zamenu su recimo te komšije nama pomogle kada nam je bila potrebna pomoć na neke druge poslove. Pa najviše vidim da se baca hleb po kantama. Pa verovatno bogataši kupuju, siromašni nemaju. To je uvijek bilo staro pravilo. I meni bi dobro došlo kad bi neko i meni dao. Imam ćerku koja je nezaposlena kući. 35 godina ima. A živimo od penzije. Mislim da se najviše baca povrće, kod kojeg najviše ima ovde blizu kod nas, kod zemljoradnika, ljudi koji ne mogu to da prodaju i koji u suštini nemaju nikakvu cenu za to, tako da u suštini sve to završava na deponijama i to je izuzetno žalostno. To je to. Mislim, na ovu godinu se baca sve jer je izgorelo. Mi beremo robu, a u toj robi u kvalitetu kad proberemo 30%, pa onda i 20%, pa ne ostane ni 30% čiste robe. 70% se baca pojedine robe. Zato što ne možemo da prodamo, malo je tržište usko. Dosta se proizvodi. A ne može da se glasi prodati. Pa zavisi, to je do ponude do potražnje, ali jedne godine baciš krompir, jedne kupus. Zavisi kako šta možeš da prodaš, do tržišta samo. Koja se
vrsta hrane najviše baca? Povrće. Ubedljivo najviše povrće. Uvezli smo semena iz Holandije, a naša semena domaće, pravi, dobre hrane, recimo kupus, srpski melez, ne koristimo više to, koristimo holandske semena, da bi dobili na kvantitetu i da bi lepo izgledalo. Tako je. Znači ništa drugo. Imamo naše semena mnogo jeftinije i lepše, prirodno.